Da, ovdje je ogromna infekcija, pogledajte vi ovo. Pogledajte vi koliko parazita ovdje ima i šta, kako je sve inficirano ovdje. Šta si ti koji đavo? Šta si ti? Gledaj, šta se dešava? Šta je ovo? Gle ovo, šta je ovo? Ma da me pojede! Aj ovo da uništimo. To je to, ovo je zadnji boss, moramo da ga uništimo. Šta? Šta? Beži bre. Beži bre od mene za malo da umrem. I ljudi, evo nas na ovom velikom ostrvu i kako kažu ljudi, na ovom ovo ostrvo je puno tih parazita. Ne znam da li je tačno, vidjet ćemo sve u svemu uskoro. Inače, tamo ima neka kuća, tako da idemo odmah da istražimo, moramo i hranu da pronađemo i sve ostalo kako bi preživeli. Tu su puno drveća, tako da možemo da cepamo odmah, ali idemo prvo mi do one kuće. I da, dobrodošli u novi serijal od 100 dana gdje ćemo da preživimo. Gledaj, ovdje ima drva. Pokušat ćemo da preživimo 100 dana na ovom velikom ostrvu punom parazita. I vidjet ćemo da li ćemo uopšte da uspemo. Tako da opalite like ako niste, jer će ovaj video da traje, boga mi, jako dugo. I boga mi, dugo ću i da ga snimam. Prošli put kad sam snimao ovih 100 dana, izašlo mi je oko 1000 GB. Sada se nadam da će isto toliko barem. Ajmo mi jedan kramp da napravimo i da vidimo da li možemo da pronađemo ovdje neki kamen. Ili je ovo samo klej. Nadam se da ima kamen neki ovdje. Nadam se da ima kamen. Mislim da ipak nema ovdje kamen. Ovdje je pesak. Evo ga konačno kamen posle 100 godina. Ajde da ga uzmemo što više jer izgleda da je baš duboko. Ajde mi da napravimo kamene alate, znači kamenu sekiricu. Gle, ovo je od slajma napravljeno ladno. Imamo slajm ovdje, ako nam bude potrebno. Okej, ovo je neka kuća. Jel me zezaš ili je ovo stvarno iron? Jel me zezaš ili je ovo stvarno iron? Ladno je ovo iron, ljudi, imamo iron ovdje. Čest. 64! Ljudi, nisam ja ovo stavio ako... Ovo, evo ga parazita, evo ga parazita, ubi ga! Ubi ga, ubi parazita, ubi parazita! O, ne, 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 ubi ga, ubi ga, ubi ga! Pre nego što zarazi nešto. Ako vi mislite da sam ja stavio ovo u ovim čestovima, ne, nisam. Ovo je custom napravljena mapa, ništa ja nisam stavljao ovdje. Gledajte što sve ima. Ništa, apsolutno, ja nisam stavljao u ovim čestovima. I gledajte, odmah prvi dan i odmah imam dijamante. Lele, koliko parazita! Ma, zato što... Lele, gotov sam! Lele, lele, dobro, nije hardcore, ali igrat ćemo kao da je hardcore. Zato što ne mogu da premestim u hardcore. Inače... O, ne, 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 čuju se zombi ovdje, negdje ima zombija. O, ne, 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 dolaze ovdje, ja nemam hranu, imam bre hranu, šta lupam. Igrat ćemo kao da je hardcore. Ne mogu da prebacim u hardcore zato što je mapa napravljena u običnom survivalu. Gledajte što sve ima ovdje. Tako da, ako jednom umremo, onda je to to, da znate, igrat ćemo tako. Drugog dana sam vidio jednu veliku građevinu, to jest jednu veliku zgradu i odmah sam krenuo ka njoj. Lele, ovdje je neki čest, ovdje je neki čest, da vidimo što ima ovdje. Dijamantska sekira, brate mili, knockback 2, strele, odlično, odlično, leder kapa, ajde uzet ćemo i leder kap, okej. Okay. Ajmo ovdje, ajde da rejdujemo mi ovu tvrđavinu, to jest ovu zgradu. Ovdje je zombi običan, brzo da ga ubijemo pre nego što se pretvori u onog parazita. Gledajte koliko parazita ovdje ima. Brzo moramo sve da ih uništimo. Nešto me prati. Ou, zombi. Brzo ajde da istražimo celu ovu zgradu da vidimo da li ima neki dobar loot ovdje. Lele, šta je ovo? Već je drugi dan i već toliko parazita ima. Bežite bre od mene. Bežite od mene. Do četvrtog dana sam istraživao sve ove zgrade koje su bile u okolini. I pronašao sam dobar loot, iskreno. Lele, koliko ih je. Lele, koliko ih je. Lele, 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 beži, beži, beži. Nešto je, što su problem ovi paraziti, nego su problem ovi mobovi.
Oooo, za malo da umrem, idemo... Uuu, chest, chest, chest! Brzo daj mi nešto dobro. Dobre, može, može. Okej, kako sada siđem dole? Aha, ovako ćemo. Ovako ćemo da siđemo dole, ljudi. Lagani lift. Petog dana sam pronašao opet jednu kuću. Okej, ovde već imamo previše strela, imamo... E pa ja mislim, ljudi, da ću ovde i da ostanem i da ću ovde da napravim jednu veliku bazu. Gledajte, imamo dve kuće ovde, jer su pune dijamanata. Čekaj bre, ja sam se vratio nazad! Ne, o, idi bre, idi, uplaši me ovaj glupavi parazit. Uplašiš... Puče on, uništi ovo brzo. Šta je ovo palo od njega? Tako da, da, lepa je ovo okolina, mora malo još da se sredi ovdje, da se skloni ova trava jer me stvarno nervira, ali to ćemo u budućnosti. U ovih 100 dana imamo dovoljno vremena da napravimo svašta, a ove iron blokove, boga mi, ima da uzmem, ali ne sad, neko stanu tu za sada. Koliko vidim, ovaj kuća je kao napuštena, tako da morat ćemo da je sredimo. Ovdje je bila zablokirana, vidite ove daske, to sve moramo da skinemo, da stavimo pravo staklo. I šta je ovo? Ove gluposti isto moramo da skinemo, ovo je pečurka, ne znam, ovo se sve izgleda inficiralo ili šta, moramo pravo drvo da stavimo. Konačno otišao i da cepam drva, jer su mi bila potrebna drva kako bi renovirao sve. Ali naravno, tu su bili i ovi glupavi paraziti. Šta me to udara? Imam Fury Call of Hive, lele brate. Već je šesti dan... I već mi stvaraju veliki problem ovi glupavi paraziti. Znate šta, nećemo ova drva da skidamo jer ne želim da kvarim lepotu. I nego ćemo odavde ova drva da uzimamo. Koliko sam ja pametan, ja već imam ovde 64 drveta što sam pokupio iz čestova. Svaka mi čast koliko sam pametan. Ajde idemo odmah da renoviramo i vidimo se kad sve to završim. Okej, ljudi, stigao je i 15. dan. Znači ja sam crko sređivajući ove kuće. Gledajte, napravio sam ovdje stepenice, verovatno sad i ne vidite toliku razliku, ovdje sam napravio, sve sam sortirao, rude, oružje, bla bla bla, znate već sve kako to ide. Ostao sam bez hrane, morat ćemo u lov da odemo, ovdje je kuhinja, ovdje je spavaća soba i ovo je ta prva kuća. Znači, celu ovu prvu kuću sam renovirao, umjesto onih glupavih, ovih pečuraka sam stavio drvo, znači ova je u stilu drveta, a ti... Glupavi, čujem iza mene su, o, brate mili, nemojte da zaboravite, igramo kao da je hardcore, ako sad izgubimo, ako umremo jednom, gotovo je, brate mili, jel moguće da mora meni da se desi, samo što sam renovirao kuću, eksplodirao mi je creeper. E sad isto je i ova kuća bila od tih pečuraka, pa sam sve to renovirao i ovu kuću, kako je skeleton ovdje ušao, i... To je to, potrošio sam jedan ceo pik za sve ovo, je moguće da se stvaraju ovdje? Sada imamo lepe dve kuće kao da su potpuno nove, ovo sve moramo da uništimo. Sada bi trebali i ovaj put lepo da napravimo još ovih bandera, ovdje sam napravio jednu malu, ali ovo ne liči uopšte na banderu. I nemojte da zaboravite, svaki dan koji prođe ovi paraziti se sve više šire, i evoluiraju, tako da do 100. dana ima da bude nenormalno. Ima da lutaju na sve strane i to ne ovi obični mali paraziti kao što su ovi, nego oni veliki, ogromni. Ali dosta je gradnje, stvarno me je to smorilo. Idemo da istražujemo sad malo, da pronađemo dijamante. Pronašao sam ponovo dve kuće. Je li moguće da su ovo opet dve iste kuće? Gledajte ovo, ima isti loot, ovo je odlično. Je li imam ja chest plate? Nemam, taman nemam chest plate, odlično. Ovdje je još jedna kuća i jedna velika zgrada, poslije idemo u tu veliku zgradu da vidimo šta se nalazi. Tamo je još neka. Ovdje ima još dijamanata, odlično. Izgleda da pada mrak, bolje da idem ja odmah da prespavam u ovim kućama i vidimo se sljedećeg dana. Ipak izgleda da neću još da idem na spavanje. Pogledajte koja horda zombija ovdje ima sada. Sklanji se mali zombi! 17. dana sam polako nastavio svoje istraživanje i polako sam ulazio u ovaj napušteni grad. O, šta se to čulo? Šta se to čulo? Ko zna šta ima ovdje u ovom gradu? Kakve su ovo građevine? Ovo je sve kao nešto toksično. Možda...
Šta se to čuje? Možda zbog svih ovih toksičnih stvari nastaje ceo ovaj haos u ovom gradu. Gledajte koja horda stiže, ljudi. Al dobro da pa je dan, pa svi u miru. Sem ovih malih zombija, gle koliko ih je. Lele, koliko ih je. Ajde, umrite. Glupavi, kako me nerviraju ovi mali zombi. Umri, mali zombi. Inficiran sam. Pogledamo. Knockback 2. Može i ovo. Što da ne, daj mi još strela. Znači imam protection 4 knjigu. Gle, umrli si lagano onda. Ljudi, ajde ovog dana da istražimo celu ovu zgradu, da vidimo šta se nalazi u njoj. Jako me interesuje šta se nalazi u njoj. Lele, čuju se jako čudni zvukovi odavde, tako da verovatno će bude teško. Lele, što su brzi ovi skeletoni i zombi. Te koliko ih je. Umrite. Lele, koliko mobova. Nisam očekivao da će ovdje bude toliko mobova glupavih. The air is quiet. The horde has stopped. Horde su se zaustavile, hvala Bogu. Nećemo više da vidimo ove horde, ali zato ulazimo ovdje da vidimo šta možemo da pronađemo. Treba će nam dosta ovih knjiga kad budemo enchantovali. To je to, 2 staka knjiga, odlično. Valjda će to da bude dovoljno. Okej, stigli smo do vrha i polako opet pada mrak. Ja nemam krevet kod sebe. Izgleda će ovo da bude teška noć, ljudi. Izgleda ćemo da budemo budni cele noći. Ili možda nećemo. Ništa nisam pronašao u onim kućama, u onim zgradama, tako da vreme je da spavamo, ali ovdje nema nijedan krevet. Samo se nadam da ću pronađem neki krevet, jer ne želim da budem budan tokom noći. Ovdje su ove napuštene kuće, tako da brzo idemo u jednu od njih da prespavamo. Samo ulazi, samo ulazi, samo ulazi i spavaj. Dijamanti ovdje ima, odlično. Kuda spavam? Horda stiže. Koja crna horda? Horda čega? Ali zašto ne mogu da spavam? Neka horda stiže, ali odakle stiže ta horda? Ako su već ovdje, ako nikom ne trebaju, ajde da ih uzmemo. Samo ne znam šta da bacim, drveni mač, brate. To ću da bacim. Daj mi metalne blokove, treba će mi i za beacon sigurno. Ako uspijem da ubijem videra. Ooo, definitivno moram da postanem jači. Šta imam? Call of the Hive. One stižu. Stižu i paraziti i zombi sad. Gledajte ovi kako se bore međusobno. Bliži se 20. dan, tako da ljudi, polako stiže i nova evolucija tih parazita, tako da moramo da se opremimo što više. Ovdje sam već bio. Stiže ta horda. Zato ja nisam... gledajte kako se sve trese. Brate, i zemljotres neki se dešava. Nadam se da neću ni da naiđem na njih. Mogu da prespavam? Ne mogu. Eno je horda zombija. Brzo ubi ovog malog. Brzo ubi ovog malog. Ja i pozadi stižu. Lele, koliko ih je. Lele. Koja horda zombija. Čekaj da ih polako ubijam. Polako. Taman ću da dobijem i 30. level. Tako da će ovo da bude... ovo će u stvari da bude dobro. Ali stiž... nije to prava horda, ovo je ta prava horda, pogledajte koliko ih je. Lele, brate mili, na sve, svuda su. Lele, šta je ono tamo? Em što paraziti postaju sve jači, em što ima ovako ova horda zombija. Ajde, polako stiže dan, konačno. Konačno da umre i ta horda glupava. Dobre, pa stiže dan, ajde umrite. Umrite, glupavi mobovi. Lelele, i ovi paraziti, ih ima sve više i više. Eno i tamo, ovi neće... horda se zaustavila, to je to, ovi neće da umru zato što su u vodi. Dobro, barem smo završili. Idemo brzo kući da ostavimo sav ovaj loot i da idemo da tražimo, da istražujemo drugi deo ovog ostrva. Lele, koliko zombija. Zašto su mobovi crveni? Zašto su crveni mobovi, koji đavo? 20. dana sam se konačno vratio do svojih baza. Glavu još nisam popravio. Jao ljudi, danas je 20. dan. Danas su se paraziti izgleda evoluirali. Tako da sada ćemo da vidimo još jače ove parazite. Ostatak dana sam proveo tako što sam prebio sve ove parazite koji su bili pored moje kuće.
Tu su još. Zašto se ovako naoblačilo? Jel stiže nešto? Plašim se da ne stigne... Da ne stignu... Jogle, glava, parazit. Da ne stignu ti drugi paraziti. Za malo da je ubio ovaj. Stiže... Noć, tamo je jedan parazit. Brzo uništi ovo. Idemo da spavamo. Nadam se da nema novih parazita. O ne. Opet horda stiže. Ne mogu ni da spavam. O ne. Bila mi je potrebna lava za Nether portal, tako da sam krenuo da istražujem i otišao sam iz onog grada. Kakvo je ovo mesto? Dobro je da sam pronašao ovako neko drugo mesto, onaj grad. Apsolutno nije bilo ničega u onom gradu. Gle, ovo ide skroz do dole. Ovo je neka šuma, lepa, jako lepo izgleda. Idemo do gore da vidimo što se nalazi gore. 22. dan, tako da sada će da dođe noć. Idemo na 23. dan. Lale, za malo da padnem ovde. Okej, šta imamo ovde? Hrana i ključ. Ovo će da nam treba izgleda za onaj dungeon dole, ako je to uopšte dungeon. Pogledajte koliko se proteže ova čudna šuma. Okej, nemam pojma ni gde da idem. Tamo ima neki kamp. Okej, tamo još nešto. Ovdje imamo da istražujemo baš dosta. Okej, ovo izgleda da nije dungeon, nego je neka soba za spavanje. Šta je ovo? Jel ovdje ima nešto skriveno? Mislim da ne. Ovdje neki bunker izgleda bio, ljudi. Ovo je bio bunker. Idemo bre do onog tamo, šta god da je ono, neki kamp nešto. I apsolutno ništa nisam našao tamo. Gledajte koliko sam pronašao Ender Prla i Eye of Endera, bit će lagano da stignemo do zmaja. Ali sada, idemo do one tamo građevine. Šta je bre ovo, gledajte, ovdje su kao i automobili i ovdje je neka kuća. Ajde da vidimo što ima u ovoj kući, možda da ovo bude moja nova baza. Ok, vrata su otvorena, ovdje je već torta jedna, dočekuje me torta. Lele, dole je dungeon neki defi. Ok, idemo prvo gore. Ovdje je lepo sve. Lele, kakvi itemi, šta je ovo, sharpness 1. Okej, može, uzet ćemo protection 2, mending, dobro, ovo je jako dobra statistika, šta, unbreaking, mending, odličan mač, sharpness 1, mending, ovo je još bolji. Znate šta, ovdje ćemo da stavimo spawn, u stvari džabe, i ako umrem to je to. A imamo ovo. Neka, nećemo da stavimo ipak ove pantalone, ali imamo jak mač. Čekaj, da napravim ja još malo ovih torčeva. Brate, tamo je chest neki. Ovo je pravi dungeon. Lele. Ajde, idemo prvo ovuda. Nadam se da ćemo da nađemo neke dobre iteme i da se opremimo za ove glupave parazite, jer sve su jači i jači. Brzo uništi spawner! To je to. Šta imamo ovde? Unbreaking, mending, isto, power 1, ajde uzet ćemo ovo, torčevi, imam torčeve, protection 1, pa, ne znam da li uopšte da uzem, ajde uzet ćemo ovo, nisu neki item iskreno, nadam se da ćemo da nađemo bolje. Te, ovdje su već jači zombi, gle, imaju shield i sve, daj bacite mi taj shield. Jao, ima još dole da se ide, ovo će da bude dugo, ljudi, ovdje ćemo da se zadržimo nekoliko dana, sigurno. Pustili smo se, ljudi, dole. Jajde da vidimo da li je ovdje teže, pošto su malo pre bilo dosta teško da ubijemo sve one zombije i sve te stvari, ali sada će valjda biti još teže, jer je nivo ispod onoga, što znači da će bude teže. Ne znam šta pričam, zato što... Jao, ima još dole da se ide. Koliki je ovo dungeon, koji đavo. Šta je bro ovo? Ovdje treba neki muzički disk da se pusti. Jao, ovdje će ima da umrem. Ovdje još jedan skeleton. O ne. Dobro, umri više. Šta imam ovdje? Ovo, znači, ovo bi verovatno trebali da pustimo ovdje, jel da? Ne znam kakva je ovo muzika, ali ne znam šta treba da se radi sada. Možda se nešto otvorilo ovako, nemam pojma. Umrite, glupavi spajderi! O, ti si gore. To je to. Ne znam šta je ona muzika, ne znam da li trebam da je gasim ili ne. Efficiency 1, unbreaking, šta imam ovdje, običan. Uzet ćemo ovo, može. Ovdje možemo kao da se odmorimo, gledajte, imamo i vatru i ovo za sedenje. Tako da, ajde da odspavam ja. 25. dana sam otišao još niže.
O, šta se to čuje, lele, ovde baš ima puno zombija i neprijatelja. Ovde moram da se pazim, jer ću sigurno da umrem i možda da popijem strength. Lala, gledajte koliko je ovaj opremljen zombi. Kako je ovo soba, ovo su neke grobnice, ljudi. Mi smo u nekoj grobnici. Nadam se da ćemo da nađemo neki dobar loot ovde, evo ga, ovde chest, koji ne može da se otvori, a one mali zombi. Turn of healing. A, samo mogu da se nahilujem sa ovim, okej. Okay. Ovde počinje obsidijan, ne znam što. Gledajte bre ove grobnice, koliko su jezive. O, još ima da se ide dole, ja ne znam da li ću da preživim više. Ali moramo da pokušamo, ljudi. O, beži bre od mene, parazitu glupi, hoće na mene da se prikači. Gledajte ovo. O, o, za malo. Gledajte ovu zamku. Kakva zamka, trebalo je da me gurne, kao nekako sam uspio da se... Da se... Zadržim. Izgleda ovdje ima baš dosta luta, tako da, ajmo da lutujemo ovo mesto, samo da me ne ubije glupavi parazit. U, ovdje ulazimo u pakao, ljudi, gledajte ovo, pakleno izgleda. U, dole će bude teško. Ajmo mi prvo ovaj deo da lutujemo skroz. Gleda, zombi već imaju dijamantski armor. Idemo, ljudi, sad u ovaj pakleni nivo, skroz dole smo, znači, ovo je ko Nether. Uzeli smo strength potion i sada ne smemo... Da izgubimo, lele, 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 koliko ih je sada? Koliko vas je skeletona? Brate mili! Ovdje nema nikakav loot, brate mili. Gde je loot ovdje? Možda ja ne vidim. A evo ga, tu je! Šta bre, enchanted book? Brzo uzmi ovo i ključ stavi umjesto ovoga. To je to, o, beži, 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 dalje, beži. Beži, šta imamo ovdje? Može, može, daj mi. To je to, beži odavde, sklanjite se. O ne, o ne, o, dobro je, dobro je, dobro je, beži, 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 beži u zaklon. To dobro je. Za malo da umremo. Da li je moguće da nisam snimao, dobio sam dijamantski mači protection 4 pantalone inače. I tu još mnogo stvari, ja mislim da je vreme da bežimo odavde. 30. dana sam se konačno vratio na površinu. Jao, ja sam zaboravio da imam još i ovo, da istražim ovu građevinu. Okej, znate šta ljudi? Od sad će ovo da mi bude baza. Imam dole i XP farmu jer su tamo milijardu sponera. Tako da, ovo ću da napravim moju bazu sada. Mislim, nema šta više da je napravim, to je to, napravljena je. Samo ću da napravim chestove. I ovo drvo da sklonim sa ulaza, jer odakle ovo drvo tu na ulazu, koji đavo? Odmah ću to da uradim. I ajde da napravimo chestove. Da ih stavimo. Ovo moram da zablokiram. Inače dobili smo dijamantski blok. Ovdje ću ostavim chestove. Da, ovdje je poprilično lepo za chestove. I baš je otvoreno i lepo. 31. dana sam odlučio da napravim ceo armor od dijamanata. Šta znači ovaj enchanted book? Baš me zanima. Ne mogu nikako ovo da enchantujem. Zašto sam uopšte uzimao ovo koji đavo? Ajde napravimo ceo dijamantski armor, konačno. To je to, imamo ceo dijamantski armor. Protection 4 ima da stavimo na ovaj chest plate, to je to. Na ovu sekiricu ćemo da stavimo efficiency. Zašto nemam fire aspect? Onda ćemo na mač da stavimo fire aspect 2. Na ovo ćemo da stavimo silk touch i efficiency 4. I možemo da napravimo efficiency 5, jel da? To je to, imamo najjači pik. Uzet ćemo zlatne jabuke. Vreme je i bow da napravimo da je jedan od jačih. To je to, i tako sam ostao bez svih levela, ljudi moji. A sada je vreme da idemo da istražimo onu građevinu. Okej, gde je uopšte ulaz ovde? Šta god daje ovo? Ne znam ni šta je ovo. Evo ga ovde ulaz, valjda. Ili? Jel ovo ulaz? Jel ima nekog ovde? O, vidim krv je ovdje, super, baš lepo. Gdje je kupatilo. Security, jel ima security? Nema, šta imam ovdje u čestu? Oh, gledajte koliko strela, taman su mi trebale strele. Tipped arrow, uncraftable, šta? Odakle te strele? Taman mogu da isprobam ovaj moj bow. Znači ovdje ima luta koliko se meni čini. Sve do 35. dana sam ja istraživao ovu građevinu, jer sam znao da nešto krije. O, dva dijamanta. Ipak ovdje ima luta. Gle, koliko... Zašto su pocrveneli ovi... O ne, opet su pocrveneli mobovi, ne znam zašto.
Ko zna, možda infekcija ili nešto. Ne znam šta znači kad su ovako crveni. Horda stiže, one. Zato su svi crveni. Koji brzo moramo da pregledamo celu ovu građevinu, da nađemo sve što ima. Čekaj, ovdje ima čest neki, ne? Ima, evo ga. Papiri, neću papire. Da, ovdje je ogromna infekcija, pogledajte vi ovo. Pogledajte vi koliko parazita ovdje ima i šta, kako je sve inficirano ovdje. Totem of Undying! Jel me zezaš? Totem of Undying sam našao ovdje. O, brate, ovo mjesto je stvarno čudno. Stvarno čudno mjesto. O, beži. Jo, šta radim ja? Ajde, umri. Svetlo se pali i gasi, lele, ovdje su jaki paraziti. One, dobro, pa ih vatra uništava i dobro da imam ja dobar armor. To, pukni. Ajde, vidimo šta ima ovdje, da li ima neki dobar loot ovdje. I barem, možda neka knjiga, da znamo šta se desilo na ovom mjestu. Baš previše parazita ovdje ima. Baš previše. Nešto me ubija, ovo me ubija. Lele, šta je ovo? Brate, izgleda da sam trebao nešto da stavim na glavu jer ovdje je velika infekcija. Edva možemo da vidimo šta se dešava ispred nas, brate, gle ovi paraziti. Umri, stigli smo na vrh, tu ima najviše parazita. Umrite, to je to. Beži, tamo je neki chest, ajde da vidimo šta ima u ovom chestu, barem neka knjiga. TNT, jel to hoće ova igra da kaže da uništim ovo mjesto? Ili? Ma neću da uništim ovo mjesto. Ali 14 dijamanata, ovdje, ovo je sve iron, ladno. Imamo beskonačno mnogo irona. Možemo da napravimo iron golema, samo da ne umrem sada. Ajde, umri! Za malo, lele, pukni, crveni creeper. Brate mili. O ne, horda stiže! O ne, šta sad da radimo, ljudi? Sad smo nadrljali ako izađemo napolje. Daj da uzem barem puno irona. Baš puno irona. Moramo brzo da se vratimo nazad kući. Nećemo da pustimo ni jednog zombija. Brzo daj mi neki ovako nešto, to je to. I valjda neće niko da dođe. I ovo moramo da zablokiramo. I ovo isto. To je to. E sada, moramo da ostanemo budni. Do 40. dana sam ja istraživao ovu okolinu i pronašao sam nešto zanimljivo. Brate, jel moguće? Nether portal. Ovdje imamo nether portal, hvala Bogu, ne moram da kopam ovaj obsidijan. Da li da odem u nether portal? Trebao bi da pronađem blaze powder. Imam ja puno ender prla, tako da ajde idemo u ovaj nether da uzmemo blaze powder. Da ubijamo blazeove, tačnije. Lele, odmah sam kod fortressa! Odlično, ovaj nether portal je previše dobar. Dobro, to je prvi blaze rod. E, sada je vreme da nađemo spawner za blazeove. Dođite ovamo. 41. dana sam se konačno vratio kući. Još jedna horda me je napala. O, brate mili, gledajte koliko ih je. 45. dana sam pronašao jednu zanimljivu šumu. Prelepa je šuma ova, stvarno. Stvarno lepo izgleda. Samo što se čuju paraziti na sve strane. Ali ova šuma je stvarno prelepa. Ali, da li se nešto nalazi u njoj? Ili je to samo ovako lepo? Ovdje je jedno... Kako je lepo ovo jezero, pogledajte vi ovo. Ooo, selo! Selo! Nadam se da je... A ne, ovo je bre samo jedna kuća, nije selo. Ništa, onda ću ja ovdje da prespavam danas. To je to ovdje. Horda stiže! Opet neću moći da spavam, pa da. Okej, stiže novi dan, ja sam se sakrio u ovu rupu. I nijedan zombi nije došao, ali mislim da su tu negde. Zato je bolje da bežim. 46. dana sam isto pronašao jednu zanimljivu građevinu. Horda se zaustavila, hvala Bogu. Okej, šta je ovo? Vič! Ovdje se stvaraju vičevi. Okej, više ne. Ali moram da priznam da je ovaj biom, da je ovo mjesto stvarno prelepo. Ali, ništa korisno nisam našao ovdje.
50. dana sam pronašao još jedan dungeon. O ne, o ne. Pošto je sada 50. dan, ovi paraziti su se toliko napravili jakim da je to nevjerovatno brzo uništio. Ovo ovdje apsolutno ništa. Ovaj nivo nema ništa, idemo mi dole. Opa, evo ga ovaj zadnji nivo, odlično. Ajde da vidimo šta ima od luta ovdje brzo. Jer znamo da je previše teško. O, vider ova glava, daj mi je, daj mi je. Ne, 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 nećeš da me ubiješ. Power 4, odlično. Respiration. Ajde, uzet ćemo, ne znam ni čemu to služi. Odakle ovdje ovi blazovi, brate mili, ajde u lavu, ajde u lavu. Dobro, ništa mi ne skidaju, iskreno. Tako da nisu toliko opasni. 52. dana sam izašao iz tog dungeona i rešio sam da prespavam. Ali naravno nisam imao krevet, ali tu je bila identična kuća kao moja baza, tako da sam odmah otišao do nje. Daj tu tortu. I vidimo se sutra, nadam se da možemo da spavamo. Laku noć! Horda stiže! Ne možemo da spavamo, ljudi. Stigla je horda. Baš lepo. Što ovako laguje, ko zna šta se približava, ljudi. Inače, 55. je dan i ja sam našao ovo nešto, neku čudnu građevinu. Apsolutno ništa u ovoj građevini i ne znam zašto toliko laguje igrica. Da će ovoliko zombija ovde? Lala, koliko ih je, ljudi! Morat ćemo sve da ih uništimo. Okej, pobegli smo tim zombijima. Nema šanse da se borim protiv toliko zombija, ali ovdje smo našli neku kulu. I ajde da vidimo šta ima ova kula u sebi. Da, ovdje ima neki spawner koji ćemo da uništimo. To je to bilo ovdje. Ljudi, pronašao sam i selo odmah. Odlično, taman mogu ovdje da prespavam ovaj dan. Moguće. Ovo je staro selo, nema kreveta ovdje u ovim selima. Da, ovdje nema kreveta. Karim ima blacksmith, nadam se da ima nešto dobro u ovom blacksmithu. Pa dobro, nije toliko loše. Obsidijan isto ima. Dobro. 60. dana sam se konačno vratio do svoje baze i rešio sam da se upgradeujem. Okej, da ovo sam ja sve zatrpao. E sada, imamo dosta dobre stvari. I možemo da se upgradeujemo. Imam 26 dijamanata, imam još jedan blok, to je 35. E sada, ajde da stavimo sharpness 4. Zar nisam imao sharpness 3? Izgleda je to bio sharpness 4, ok? Sharpness 4, fire aspect 2, mač, odličan mač. Power 4, jel može power 5? Može, odlično. Fire protection, to ćemo da stavimo na pantalone, jel tako? Ne može fire protection na pantalone. A, može samo jedan protection izgleda. Ne može i fire protection, da. Ništa, onda stavit ćemo ih na ove patike, jel da? Jel može na patike fire protection? Može, odlično. Respiration, nemam pojma šta je to. Sharpness 3, a evo ga sharpness 3, okej. Kad bi našli još jednu Sharpness 3 knjigu, pretvorili bi ga u Sharpness 4 i onda u Sharpness 5. Ali, za sad to još uvek ne možemo. Eh, ljudi, sada je vreme da idemo malo u lov, da skupim dosta, dosta hrane. I da skupim dosta, dosta perja i flinta, kako bi napravio što više ovih strela, jer će mi budu potrebne strele. Jer, šta je bre ovo? Idi bre, parazit glupavi. Jer planiram da odem do enda, tako da idem da tražim sve to. Idi bre, jel to neki parazit? Idi bre! Šta je ono tamo? Beži bre svinjo! Gle ovaj parazit! Tamo nešto leti. Okej, okej. Izgleda da su krenuli ljudi da... Lele, da se stvaraju ova velika parazitska stvorenja. Izgleda da su krenula. Okej, moramo da budemo pažljivi. Moramo da budemo dosta, dosta, dosta pažljivi sa ovim stvorenjima jer su stvarno opasna. Čekaj, voda. Voda, ne, to, ne možeš preko... Oh, beži bre od mene, beži, beži. I bre od mene, beži od mene. Lele, što je jako ovo stvorenje. Ovo je gore nego Ender Dragon. Evo ti, evo ti. Umri više. Lele, ubijaj svinje i sve. Beži, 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 beži.
Sve živo ubija ovo stvorenje. Šta je to? Lele, eksplodiralo je. Nećeš, boga mi. Lele, beži, beži, beži. Bolje ja da bežim od onog stvorenja jer ona je poludo. Sve ubija, mene će lagano da uništi. Nadam se da ga više nema ovde. Nadam se da je pobegao odavde. Aha, ovde negde. Ovo ne stoje. Vrti me ovo. Znači ovde negde bi trebao da bude u ovom čanku. Tačno sam znao, znači ovde dole idemo sada, ljudi. Idemo ovde dole i valjda ćemo da pronađemo taj stronghold. Inače, 65. dan je. Tako da, evo ga, stronghold. Sada je vreme do 70. Želim da ubijemo tog zmaja. Trebalo mi je malo duže da pronađem ovo jer su me napadali oni paraziti non stop. Apsolutno nisam mogao ništa da radim zbog tih parazita, ali eto sad smo stigli konačno ovde nakon 100.000 godina. Stigli smo, ali sada treba da pronađemo, portal sobu. To je to, umri pacovu jedan. To je to, nadam se da je sve u redu sa portalom. Lele, koliko ih je, odakle se stvarate? Jel sve u redu? To je to, dobro je. Lele, taman imamo dovoljno ovih... Ladno sam bacio ovo! Nema veze, imam ja još da napravim. Ladno sam bacio ovaj poslednji ender, Eye of Ender. To je to, ljudi! Idemo u end da ubijemo zmaja! To je to, ljudi, stvorili smo se, gde su mi Ender Pearlsi, to je to, bacimo tamo i ajde da ga ubijemo. Ajde da ubijemo ovog glupavog zmaja, ali prvo ove tornjeve moramo. To je to, jedan manje, idemo dalje, ou, puca, puca. Ou, beži bre od mene! Moram da budem pažljiv zbog ovih glupavih Endermena. Čekaj, čekaj, dođi na vatru, dođi opet, to je to, mrt. Dobre, idemo dalje. Gde je taj zmaj glupavi? Tu je. Dobro, možemo lagano sad sve ovo da uništavamo. Pre nego što on dođe. Ajde, tek sam ovaj uspeo. O, dolazi, dolazi. A ne, sišao je dole. Taman sad imamo šansu da pogodimo sve ovo. Samo što sam ja toliko loš da je to neverovatno. To je to. A još jedna kula je ostala. To je to. O, ne, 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 šta sam uradio? Ah, kako me nervira ovaj zmaj, brate! Dobro, barem sam napravio prostor za strelu. To je to, bre! E, sad je vreme za zmaja. Lele, on napada, on ladno napada endermene. Jao, bre, dođi ovamo. O, brate, ne mogu da mu se približim, koji đavo. To je to, dođi ovamo. Sada je vreme da umreš. Glupavi zmaju. To je to, pola helta skoro, pola helta. E, sad je vreme za strele. Ovo je teška borba, boga mi. Dobro, pa nema parazita u ovoj dimenziji. Ajde, još malo ima helta. I, to je to. To je to, ljudi, ubili smo Ender zmaja. To, brate, mili. Konačno je gotov Ender zmaj. Ne znam da li u ovoj verziji postoji End City, mislim da ne. Da, da, samo je... Ovo je kraj, znači, nema End City-a. U stvari ima. Nisam znao da ima u ovoj verziji. Ništa, idemo po Elytru, ljudi. Idemo po Elytru odmah. E, sada je vreme da potražimo... taj End City i ne znam koliko će da mi bude potrebno jer znam da uvek se ovde najduže zadržim. 74. dana sam pronašao End City i odmah sam krenuo da ga rejdujem. Odlično, može, šta ima ovde? Okej, Protection 3 kapa, ja imam običnu. Odlično, ja imam običnu kapu, tako da ovo će super da mi služi. Lele, kakva lopata. Ovo je dobar chest plate. Još jedna dobra lopata. I dobre patike, sve super ima ovde. Imaću protection 5 mending chest plate, ladno, odlično. I sad, gde je... Elytra. Odlično. Što je ovo srušeno, ne znam.
Brzo idemo po elytru, samo ovog ovde. A, nema ni jedan. A, ima jedan ovde. Uništi to, to je to. Okej, okay, šta imam ovde? Papuče koji su predobre kao i uvek. I odlične pantalone. Super, imam tonu ovoga. I, konačno, elytra je kod nas. Možemo da letimo. Ljudi, ovo je bilo teško, ali sada možemo da letimo i isto tako moramo da nađemo put ka izlazu. Ili ćemo se teleportuju? Gde sam se teleportuo ovako i đavo? Eno ga portal, samo moram da uzem jedan Ender Pearl kako bi mogo da se teleportujem kući. Nestao je. Okej, ajde ti ćeš da poslužiš za ovo. To je to! Ljudi, vratili smo se kući. Ja nemam kako da dođem do tamo onog mesta. Imam jedino elytru. Ladno da nemam elytru, ja ne bi mogo da dođem do onog ostrva tamo, nego bi ovde ostao mrtav. Ne bi mogo nikako da se vratim, ladno. Ajde, imamo samo jedan pokušaj. Dobre. Oooo! Brate, mili, jel moguće ovo? Da nisam imao elytru, ne bi mogo da se vratim na ovo ostrvo. Kako sam imao sad sreće, dobro da sam uzeo elytru. I tako sam se 76. dana vratio kući. Tebe ću da ponesem, ali ne sad jer nemam baklje. Idemo kući. To je to, vratili smo se nazad, 76. dan je. I to je to sada, možemo da se spremamo za videra i da vidimo koliko je napredovala ova infekcija parazita. Nadam se da nećemo videti više one velike parazite. Do 80. dana sam istraživao i tada sam se i vratio kući i rešio sam da se upgradeujem. Ljudi, imamo dosta stvari, pronašao sam i zlatnu enchantovanu jabuku, nije mi se snimalo jer ne znam zašto me toliko zeza ovaj program za snimanje. Naišao sam na nekog novog parazita, ubio sam ga, ništa nisam dobio od njega, ali sam dobio razne dobre stvari, tako da ajde da se upgradeujemo. Znači imam protection 4, imam ovde protection 4 i mending, ljudi. Tako da sada ćemo to da stavimo, imamo protection, dobijamo samo, znači nema protection 5, nema veze, imamo, puč anvil, ljudi. Ok, imamo jak armor sada, imamo mending. E sada, pantalone, imamo protection 4 i stavit ćemo unbreaking i mending takođe. Fire protection ne možemo, da, ok, stavljamo ove, to je to, i ove patike, imat ćemo protection 4, a ne može, dobro, unbreaking and mending, znači ovo su same po sebi odlične patike. Tako da ljudi, sad smo još mnogo jači. Isto tog dana sam krenuo da istražujem ponovo ovu građevinu i pronašao sam nešto neverovatno. Lele, koliko irona, ja nisam ni video ovo ovde. Efficiency 5, knjiga, jel moguće da ovako dobre stvari ovde ima? A ja nisam ni istražio. I da li je moguće da je ovoliko zombija ovde? Oh, šta si ti? Evo ti ovo! Lele! Beži bre od mene! Beži od mene! Šta si ti, parazit glupi? Lele, zarobljen sam ovde, jel moguće ovo? Gledajte koliko zombija i koliko parazita ovde ima. Gle ovo, leteći parazit. E pa sada ćeš da mi platiš. Lele, koliko... Jel se kreće bre ovo? Zaglavio se! Wow, puko je, ubio sam ga! Jel nešto bacio? Nije ništa bacio. Ništa nije... Evo vam lava. Kada sam stigao na vrh ove građevine, video sam nešto užasno. Dakle se čuje taj... Enderman. Čekaj bre. Šta je bre ovo, neke biljke od parazita? Ladno su ove biljke okružile celu ovu laboratoriju. Celu ovu laboratoriju su okružile. Čekaj, one stvaraju te parazite. O ne, sada će kraj 80. dana stiže. 81. O ne, šta se...
Šta se ovo desilo sa vazduhom? Okej, ove biljke nešto rade, definitivno. Moram brzo da pogledam da li se ovde krije nešto, ovde ima neki redstone, to mi ne treba, ovde glupavi skeleton, jel ima nešto što je ovde bitno? Nisam prošli put dovoljno dobro istražio, to je problem. Ou, umrla je. U miru! Šta? U miru? U, dobro je, mislio sam da će da ostanu tu zauvek, dobro je. Ali nešto su uradile, izgleda, te biljke. Mislio sam da sad moram da ih uništavam, ali dobro, nestale su. Idemo liftom, ovako. Idemo sada kući da prespavamo, ako je to uopšte moguće. 81. dana je sve krenulo po zlu. Jer sada su se paraziti toliko evoluirali da to nije bilo normalno. Lele, koliko parazita. Ou, koliko parazita! Ovo je prvi put da vidim toliko parazita odjednom. Ne znam zašto. Gledajte kako napadaju zombije. To, ubi parazita, zombi! I tebe. Prošao je 80. dan, ljudi. Da, 81. dan je. Zato. Sada su se više evoluirali, gledajte ovo. I one biljke što smo videli. Izgleda su oni pokretači ove nove evolucije. Pogledajte ovo. Šta je ovo, koji đavo? Gledajte svinje. O, brate mili, sad kreće velika borba protiv parazita, izgleda. Do sad nisu bili toliko opasni. Gledajte vazduh sad odjednom. O, šta je ovo bilo ovde, ljudi? Šta? Brate mili, šta se dešava ovo? Nešto se teleportuje, gle ovo! Koji đavo je ovo? Ja ne mogu da izađem sad iz... Ono s... Ko je ono bio, brate? Brzo ulazi unutra, ovo je nenormalno. Ovo je nenormalno, ljudi. Brate mili, toliko su evoluirali da je nenormalno. Ja sam u sebe sam zapalio ladno. Ništa, ajde ovog dana da ih ubijamo. Možda se smanji ta evolucija. To, zapalite se. Lele, i ti se zapali. Brate mili, koliko parazita. Ovo je nenormalno. Skroz je sad sve krenulo na opačke. Ali kako ja da zaustavim? Šta je ovo? Gledajte šta sve imamo defekata. Kako ja da zaustavim ovo? Kako da zaustavim ovu apokalipsu parazita? Možda nešto u ovoj zgradi. Možda ovde ima neki... Odgovor na sve ovo, gledajte ovaj. Gledajte kako su čudni ovi paraziti. Kako se zove? O, on ima ime čak. O, šta si ti? Šta si ti? Šta si ti? Ne želim da se približavam tom stvorenju. Izgleda da moram. Izgleda da... Ma ne moram bre, imam ja luk i strelu. Sada ćeš da umreš. Šta god da si. O, kako skaču. O, umri, umri. Brate mili, ali sam loš u ovome. Kako su brzi. Čekaj, nećeš da se evoluiraš više. Evo ti vatra. Brzo pojedi zlatunu. O, dobro, vratili smo se. Vratili smo se u normalu. Grom negde udara. Negde grom udara, ljudi. Šta si ti, koji đavo? Šta si ti? Kakav je ovo monstrum bio? Ljudi, pronašao sam ovdje još jednu vider glavu. Vider glava je moja i tamo je neko leteće stvorenje. Šta si ti? Lele, baca nešto na mene. Oooo! Otrovao me. Oooo! Gromovi tamo udaraju, tamo idemo ljudi. Tamo idemo. Šta si je to ovo? Tamo idemo definitivno. Tamo definitivno idemo. O, ajde, sklanji se ti glupavi pauče. Gledajte tamo, udaraju gromovi. Idemo brzo tamo, ne znam da je ono stvorenje, ne znam da li sam ga ubio. O ne. Šta? Šta? Šta Node? Oh! Koji đavo? Lele, šta se dešava ovde, ljudi?
Šta se dešava ovde, ljudi? Krenula je infekcija neverovatno. Gledajte ovo. Tu udaraju gromovi. Ne znam šta da radim. Ladno. Uhvatio me adrenalin. Bukvalno ne znam šta da radim. A gde mi je nestala lava? Dobro, tu je. Sklanjajte se, evo vam. Dođite ovamo. E pa nećete mi moći ništa. Lele, šta je ovo, brate mili? Ovo, nešto sam dobio. A smalo, dobro, ne zanima me sad. Ali tamo ima neki chest, oni brane neki chest. Ljudi, vratili smo se nazad, jer ja nema šanse tamo ono da pobedim. Idemo da spavamo. Dobio sam ovo. Sa čime mogu da napravim neko oružje. Ali ne znam kako, ne znam šta mi treba. Tamo su imali neki čest, morat ću da odem do tamo. Ali, kada je dan, a ne kada je noć. Šta je, koji đavo ovo? Da li mogu da ubijem ovo stvorenje? O, tamo još jedno. Lele, pa ja sam nadrljao sada. Morat ćemo da se borimo protiv njega. Daj mi strength! Vreme da se borimo! Evo ti ovo! Gledaj, otpora na lavu. Ladno si otpora na lavu, a? Ali ti nisi, umri! Dođi ti! Lele, brate, nema šanse da se borim protiv ovog stvorenja. Nema šanse, ovo je previše. Da li je otporan i na lavu? Nije otporan, to je to. O, i dalje se čuju gromovi, tu je negde i ono. Moram da odem po onaj chest, definitivno. Ajde, umri više. Umri! To, umri. Ovo je gore nego boss fight. Možda da summonujem Vider, a možda će Vider sve da ih pobije. A možda i ne, možda i to je glupa ideja. Možda ću samo da napravim još goru situaciju. To je to! Umri! O ne, otrovao me nekako. Manite me svi. Manite me, dajte mi taj chest. Wow, nešto sam uzao deo za to oružje izgleda, to je to, beži. Lala, šta se dešava, dobro da sam uzao ovu brzinu. Ne mogu da me stignu nikako. Lele, baca mrežu na mene, nećete, boga mi, da me uhvatite. Beži, ovaj se teleportuje, beži. Imam totem of undying, dobro je. Samo beži, što dalje. Samo beži. Mogu i kroz nether. Kroz nether idem. Brzo kroz nether. Jedino sam tamo siguran. Sklanj se! O, ušao on. Dobro je. Siguran sam. On je ušao kroz nether, ladno. Dobro je. Inače, ovo je 86. dan. Tako da, sada sam uzao... Šta sam uzao to? Slitting, šta? Ovo je neko oružje, ladno. A ne znam koliko je jako, 17, ali je sporo. Duplo je jače od ovog mog, ali je sporo. Ne znam da li meni trebaju spora oružja. A možda i ovo oružje koje će da mi pomogne da ubijem sve ove parazite. Ništa, vraćamo se nazad kući. I vreme je za odmor, jer ovo je meni previše napeto. Bukvalno, igram kao da je hardcore, kao što sam rekao. Jer ako umrem jednom, gotovo je. Možda u onaj prvi grad da odem, jer možda tamo ima nešto što meni treba. A možda da uništim samo onu tamo infekciju, nemam pojma. Za sad je vreme samo za odmor, jer ovo je previše. Do 91. dana sam pravio svoje enchanting table. I sve bookshelove. Nešto čujem, ovdje ću da napravim enchanting table. Mislim ovo za enchantovanje, jer hoću da probam da enchantujem ovo ovdje što sam dobio. Da li će da bude dobro ovdje? Lele, i onako se bližimo 100. danu, sam nas ne interesuje toliko lepota ove kuće, samo nas interesuje. Mogu da enchantujem lagano onda. Samo nas interesuje da sve valja. O ne, polomio sam sad bez veze
ovu policu, to je to. Imamo dovoljno, lele šta udaraju gromu. 26, zašto neće? 30. level. 30. Sharpness 3. Sharpness 3. 19 imam za napad, dobro. Možemo još nešto možda da enchantujem, ali ne znam stvarno šta. Sharpness 3, to, imat ćemo Sharpness 4. Ou, i ništa nismo dobili više za napad, dobili smo 0.5 veći napad. Ništa ljudi, idemo da ubijamo ove parazite, 100. dana će valjda oni da ne stanu. Ali isto, hoću da sedim malo duže preko noći. Ou, vidim ga, vidim ga. Vidio sam nešto, ou. I da, ou, gde si ovo Enderman? Dođi ovamo. I da ubijam ove bre glupave kripere da bi dobio one rakete, to jest gunpowder da bi napravio rakete kako bi mogao da letim. Doviđenja bre. Baš je jako ovo oružje, iskreno baš je jako oružje. Iz jednog udarca mogu da ubijem jednog parazita, tako da super je ovo. Dobro je da sam ga dobio uopšte. Ništa, sada ćemo malo da ubijamo ove parazite i da tražimo... Zar nije bio ovdje još jedan? I da tražimo kripere jer mi treba gunpowder za te rakete. Tako da vidimo se kada sve to uspem i verovatno ćemo da naiđemo na razne ove parazite. Uj, jel si ti kao neki boss fight ili šta? Dođi ovamo. Dobre. Ou, puče, taman da me ubije, dobro imao sam ovo. Ukrao svu hranu ovo stvorenje, gde mi je hrana? Ladno mi je ukrao svu hranu. E, dođi sada te uništim. Dođi sada te uništim, glupavi parazitu. Sada ću da ga uništim, gle kako dobra taktika ovo. Ou, došao još jedan. Ou, puče, to je to, puko je. Odlično, ubili smo još jednog. I dobili smo nešto. Ou, ne, otrovao me. Molim te da umreš. Nemoj, molim te da umreš. O ne. Dobre. Šta sam bre ovo dobio? Šta je ovo? Šta je koji đavo ovo? Sada ću da ih ubijem sve. Inače ljudi, 65. dan je. O, 65. 96. šta pričam ja? Da, 96. U, gotov je jedan. Evo tebi lava. E sad umirite. O, glupavi paraziti. Gle što su mi uzeli hranu, brate. Ne mogu ni da jedem. Gle ovo, šta si ti? Ne mogu da ga udarim uopšte. Gle, iz jednog udarca mi skinuo ceo health. Gle, šta je ovo, ovo neće da umre nikad. Gle, i ovaj crv neki. Gle ovo, šta je ovo? Ma da me pojede. O, odmakni se. O bože mili, uzeo mi je svu hranu. Znate šta, bolje mi da bežimo odavde. Imamo sada ovo. Idemo odavde. Ajde! Kako ovo da poletim? Evo ga! To je to, beži! Jedva, daj da se nahilujem. Ovo je bilo teško, ljudi. O, ne, slučajno, lala, koliko trošim bez veze ovih fireworka. Okej, sad možemo da letimo, bez problema. Ali nemamo više hrane. Da ga tamo neki leti. Ne znam šta je ono bilo tu kod mene, brate mili, gledajte koliko parazita. 96. dan, sve više i više parazita, ovo je nenormalno, ljudi. Stvarno nenormalno koliko ih je. Moram brzo da idem da pronađem malo hrane, jer... Ovako ću da umrem lagano. Evo je ovde svinja. To je to, hajde brzo daj mi hranu. Jao, jedna. Ovde nema parazita, tako da brzo da ubijam sve ove svinje. Da uzem hranu. Hajde još malo, 100. dana ima da bežimo odavde. Imamo i rakete. Imamo sve, možemo lagano da pobegnemo. Sa ovog ukletog ostrva. Prepunog parazita. 99. dana sam pronašao i... Ender zmaja koji je inficiran. Lele, šta se dešava? Šta je ovo? O ne, jel ovo boss fight? O, gađa me sa nečim. Ga si ti koji đavo? Lele, gađa me sa nečim, bolje da bežim.
Gde je nestao taj zmaj? Brzo moramo da uništimo ovo. Ovde šta je, šta god daje. Brzo uništavaj sve to. Kaži bre, ovo je previše. Ovo je previše, ljudi, ja nema šanse da se borim. Ovo je previše. Okej, ovaj zmaj je previše, previše, beži, beži, ako me pogodi, mrtav sam. Gle, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne, nemam više ovoga. Okej, beži. Beži, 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 što dalje? Lele, brate, o... Znate šta? Imam ja TNT. Ajmo da uništimo sve ovo. Samo brzo moram da stignem do svoje baze i da... Beži, beži od zmaja, ali lele, leteća stvorenja, bežite. Lele, kakva stvorenja, brzo u bazu, brzo u bazu. O, tu su. Brzo popi strength. Idemo, ljudi. Idemo da uništimo celu ovu građevinu. Čekaj, šta još? Golden apple. Uzet ćemo i golden apple. Poješćemo ga. To je to. Sad idemo. Idemo brzo. U, dobro je, dobro je, dobro je. Brzo idemo ovde. Postavljaj brzo ovo sve. To, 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 to. Postavi, postavi, postavi sve ovo. Ovako. Da uništimo sve ovde što postoji. Ovako. Ko zna kakva eksplozija ima ovo da bude, ljudi. Ali ima da uništimo sve, bre. Sve ćemo da uništimo. To je to. Jao, ne, nemoj ovo da bacaš. Daj mi ovo bolje. I stavit ćemo ovo. Tako, sad neće valjda tako lako da nas ubijaju. Lalalala, ajde, 99. dan, nije ništa strašno, nije ništa strašno, još jedan dan. Taman možda ovog dana i rešimo ovu. Možda sam ovo trebao još odavno i valjda ne bi bilo toliko ovih glupavih parazita. Možda sam trebao ja ovo odavno još da sredim. O ne, nećete, boga mi. Lala, koliko se izleguli. O, dobri, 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 dobri. O, uništili smo ovo, odlično. To je to. Ja mislim da je to to, ne treba više ništa. To je to, beži, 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 beži. To je to, aaa! Beži, beži, beži. Aaa, nije toliko eksplodiralo kao što sam mislio da hoće. To je to, beži, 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 sada. Jel eksplodiralo nešto, neko me vuče, neki parazit. To je to, sve puca. Sve puca, ljudi. Nadam se da ćemo nešto dobro da uradimo sa ovim. Izgleda da nećemo. Barem nema onog zmaja više. Izgleda da je pobegao. Aj ovo da uništimo. To je to. Ovo je zadnji boss. Moramo da ga uništimo. Možda da ga pucamo ovako. Brate mili, kako je ovo teško. Ja ne znam da li ćemo uspjeti da pobedimo. Ljudi, stigao je novi dan. Stigao je 100. dan. Paraziti su i dalje tu. Ne znam zašto, zar ne bi trebali danas da ne stanu? Možda moramo ono da uništimo. Šta? Šta? Beži bre. Beži bre od mene, za malo da umrem. Za malo da umrem. Gledajte koliko... Kako je eksplodirala ona... Laboratorija. Još malo je ostalo onom... Stvorenju, možemo da ga uništimo. Glova je nevidljiv. Da, ljudi, evo, stiže kraj 100. dana. I kao što možete vidjeti, više nema ni jedan parazit. Izgleda da je infekcija gotova. Ovo je eksplodiralo, ne znam kako, ne znam zašto. To je to, ljudi, hvala vam svima što ste pogledali ovaj serijal. Nadam se da ste uživali. Ako želite još 100 dana u Minecraftu, pišite mi dole u komentarima. Hvala vam. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!